Danas smo u obilasku mesne zajednice 7. juli, obišli smo dve škole. Sa objektom ima cijele škole, ima oko 2100 kvadrata, sama sala ima oko 600-650 kvadrata, također ima tribinski prostor, ima potribinski, svlačionice, takođe kabine, ima i vezu da ne idu đaci preko dvorišta. Vrednost investicije je 262 miliona dinara, imaju i dve učionice, kako nazive, to su neke letnje učionice napolju. Radovi se odvijaju na gradnji objekta koji će imati oko 1850 kvadrata. U pitanju je 16 učionica i 16 kabineta. Ukupno će onda škola imati 68 kabineta i učionica za daleko bolje funkcionisanje 1650 učenika. Vrednost investicije je blizu 400 miliona dinara. Izvođač radova kaže da računamo sredina avgusta, da učenici mogu da krenu 1. septembra da idu u školu i u ovaj novi objekat. Iza se gradi takođe fiskulturna sala.